Čau, ještě kanál s mými i v dnešním videu pozdravím Roxy Alanovič. Pokliknite ten kanál vrlo je dobrý. Chtěla jsem dokážem jedno povštění. Já ti mám odgovorit na te commentare, ali ci vuoi dire ci sa Ariana Grande, e poi ci sei stati, mi si incala. Ok? Smeci na LPS Mimi canal, ali, pošto ne mogu na LPS Mimi canal da vam odgovori, onda ću vam odgovoriti na nekom kanalu i reći ću ove da sam, to je ja. Znači, reći ću vam da, to sam ja, i tako je stvari. Pitaću, Roxy, u kom gradu živi? Roxy, molim te da mi odgovoriš, pošto bi ja da se jednom vidimo. I onda da snijemo zajedno sa LPS-ima i tako. Da. Tako da. Roxy Alanović, pozdravljamo te. I jedan kanal, nisam zapamtila. Pozdravljam još dva učestnika. A to su. Nemoj se da se. Pozdravljam ih u sljedećem videu. Da sada pozdravljam samo Roxy. I Roxy, molim te mi govoriš na taj komentar. Roxy je u pravu, ne mogu da vam ponekad odgovorim na jedan komentar, zato što tablet mi nema komentare. Evo sad ću vam pogledam. Pa onda im pregledam kompjutera. Liče neće da je igra. Da, nije vjeze. Komentare, ja nemam na tabletu. Pa ih budem pogledala. Ja ću vama sve komentare odgovoriti. Sada, vi pišite komentare, a ja, kad budem otkrila, ja ću vam odgovoriti. Mislim, ja ću vam svaki put odgovoriti. Pišite komentare, lajkujte, komentirajte i molim Roxy da mi odgovori u kom gradu živim. Ćao!